U emisiji Pitanja gledalaca, voditeljka Ana Radulović pročitala je pitanje koje je bilo namenjeno Nenadu Marinkoviću Gastozu. Pitanje je glasilo: da li misliš da si olako pustio 8 meseci i nisi dao šansu da bude bolje u spoljnom svetu? Gastoz je odmah odgovorio: dao sam šansu. Kada smo raskinuli, slao sam signale. Posle svega sam opet bio oko nje, a juče me je sahranila za sva vremena. Šansi je bilo milion. Mogla je da kaže Đedoviću da ne priča gluposti, da joj je lepo sa mnom i da je boli briga za mišljenje drugih. Umesto toga, ona je mene od početka stavljala u fioku. Svi su mi se smejali, ali mene je bolelo uvo. Ja razmišljam svojom glavom. Zatim se osvrnuo na Sofiju. Obratio sam se Sofi kao i svima drugima. Ona meni ne može da zabrani komunikaciju. Nikada nije mogla. Ponašala se posesivno i psihopatski raspoložena. Htjela je da pokaže naciji da nije ponižena, pa je mene pravila budalom. Kao da sam ja neko ko mora da bude ponizan, a ona velika Anđela Đuričić. Na to je Anđela odgovorila: ti si mene uhodio. Da sam velika, ne bih ni pričala sa tobom. Gastoz je završio: ponižavam se jer sam prema njoj bio dobar čak i posle svih laži. Vidi se da sam pokušavao da raskinem, ali ona me je stalno vrtela u krug. Drama se nastavlja, a istina i dalje visi u vazduhu.